Potrošači koji u poslednji čas kupuju praznične poklone koriste ogromne popuste prodavaca koji očajnički pokušavaju da ostvare zaradu. S obzirom da je ovogodišnja praznična prodaja najslabija u proteklih nekoliko godina, prodavci se trude da što manje osete posledice finansijske krize. Američki tržni centri vredno rade na podizanju prazničnog duha ove godine, a za prodavce to znači snižavanje cena i to debelo. Menadžer prodavnice elektronike Best Buy David Delisio kaže da je gotovo sve u njegovoj radnji na sniženju. Mnogo je popusta koji se reklamiraju. Blu-ray, playeri su na sniženju, fotoaparati, GPS uređaj. Međutim, u nekim centrima malo ljudi kupuje. Pokušavam da uštedim novac, teška su vremena. Ne planirate da potrošite mnogo, ali kada vidite gužvu i sve ostalo, počinje kupovina. U Arlingtonu u Virginiji, na domak Vašingtona, mnogi potrošači koriste priliku, to jest popuste, koji se kreću od 20% do 70%. Turista iz Južnoafričke republike bio je iznenađen. Ne znam da li je to uobičajeno pred Božić. Mislio sam možda u nedelji posle, ali svi ovi natpisi za sniženje kažu 25%, 50%, čak 70%. Pored velikih popusta, mnogi prodavci izjednačavaju cene sa konkurencijom. Neki daju mogućnost vraćanja artikala koje ohrabruje ljude da kupuju. Za neke ovo je sjajna prilika. Verovatno ćemo na kraju potrošiti manje jer su cene niže. Međutim, čak i sa dobrom prodajom, posle dana zahvalnosti, ovo je bila teška godina za prodavce. Ekonomista Standard & Poor David Weitz kaže da mnogi neće biti na nuli. Videli smo bolje cifre na crni petak, dan posle dana zahvalnosti, ali od tada izgleda kao da je interesovanje opet opalo i očekujem da tako ostane i za Božić. Novi izveštaj Međunarodnog saveta tržnih centara predviđa da će prodaja u Severnoj Americi biti bar za 1% niža u odnosu na prošlu godinu, što je najslabije od 1969. kada je ova grupa počela da vodi godišnju statistiku.